sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Nastavnica istorije koju je u krvom vampiru na Vračaru ranio dečak već danima ne može da veruje šta im je dečak uradio. Pa u razgovoru sa lekarima stalno ponavlja da ništa nije ukazivalo da će uraditi ovu jezivu stvar. Prema rečima lekara koji brinu o njoj na odeljenju hirurgije u Kliničkom centru Srbije, iako je sada van životne opasnosti i govori da se dobro osjeća, nastavnica Marija u stanju šoka ponavlja samo ovo. Bože, Bože, šta nam se desilo? Šta mu je ovo trebalo? Kako se saznaje zbog ozbiljnih povreda, nju čeka još jedna ortopedska operacija.